Ljudi, pre početka klipa samo da vam kažem, dan kada je ovo snimano je 24. jul, a danas, dan kada objavljujem, je 25. jul, to jest moj rođendan, tako da, like ako te boli kurac, ajmo na klip. I ljudi, dobrošli klip na ovom kanalu, da ću snimati opet House, ovaj pre House Flipper, o bož, Gunn Smith. E sad ovako, kao što vidite, ovo je velik proces, a malo se dobija, ja sam dobio jednu ideju. Dođem mi sad ovako resources, razumeš? I dodajemo... Se čuje zvuk, čuje se. Dodajemo mi repo research. Ovo povećamo, evo, samo ovo. Nisam još research, nešto veće research, ono ću kod toga, kad se završi, ja ću dodati research. Ovako. Prisim jednu strašnu ideju. Dođem mi sad ovako, line. Ovo, power off. Razumeš? Začekam da izađu ove sve kutije koje su već bile. Ok, ovdje će da ostane. Dobro. Šta sam ja teo sam? Da. Uzmem ovako sad. Smanjimo sve ovo. To. Sad znam koliko je ovo dobra ideja, ali sad ćemo vidjeti. Uzmem ovako. Tu ga turimo. I ovo. Ovo je pogrešna strana. Tako. Pa i sad ovako. Primo to. Uzmemo bullet menu. Start and dispenser. Ovako. Sada to ispadne isto na onim fazom. Ne može ovako. Ne vezi nek bude ovdje. Dobro. Kako sam ovo zamislio, ja nemam pojma. Daj mi ovaj kurac. Ga turimo. Stavit ću ovako. I onda nek ide ovam. Ovako bi bilo dobro. Znači da ide do ovde i onda ovaj mali. Ček što ja sam se zajedno. Ovde. Onda ovaj mali da cepa tamo. Ovako. Ovako je mnogo bolje. Više ću pravim. Više ću da napravim. Mislim se lijeka. Ovdje mi treba manji onaj, ja sam imam ovaj mali imam, napravo se, kura se ne može stani. I što onda ćemo ovako. Ćemo približimo. I ovo ćemo približiti. E sad ovako, sad bi trebalo sve da približimo, pošto je ovako baš ružno pičku materinu. Znamo ovako. Tu. Sad, da li bi ovo moglo ovako, a? Ma može, lađare. I ovo, a? Ma da lagan. Ovako, sad da bi ovdje mogo stane još jedan dispenser, nema sile tu da stane. Eto, to smo napravili. I sad ja imam ideju da stavim, da bi mogli i ovo da stavim. Da li ovo može da stane ovamo, ovamo je. Čekaj, sklonim ovo. Ja čak vam se sviđa ovaj serijal, podržite lajkom, share-om, subom ovo ono. Ovdje. Djoka. Šta bi sad mogo da uradim? Da vratim nazad, da? A jebi ga, morat ću. Ovako, jel stavljeno da to izlazi tu, jesno. Sad ovako. Da li ovdje može? Tu, super. Ušlo sinje ko pod klocu. Ovako. Tako. Sad trošim baš puno para, ali i ću i da dobijem toliko isto. Bude se svake strane po 5, a? Više mogu i ovako sad da stavim. Više, ako da pričam sam s ovom. Oj bre, ako da pričam s nekim. Ovako. Dobro stavljam mjesto. Stavim što više može, a? Mada. Nelagani. Sad ovo ću da okrenem ovam. Sad, imat ćemo problem ovdje. Nadam se da neće biti veliki. Koliko ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A ovdje ima 5. Da ćemo da idemo još. Evo. E prvo da mi povežemo s ovim beltovima. Evo ti ovo. To sam morao da ih kupujem. Ne vezi. To je nebitno. Ili ide ovam? Ide. Tu. Mislim ne postavljeno. Ne vezi. Sada ćemo uviš ovo. E sad ovako. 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 Ne to. Ovako. IQ 200. E dobro sad ovako.
Vama treba da bude, znači još dva treba staviti. Okej. Okay. Stavim jedan ovdje odmah. Najlakše, najbrže. Još jedan. To je to. E sad. Prvo da povežemo sve ovo. Ovo... Ne, povjerov. Sve što napravilo? I, jest. Jebio, ne vezi. Sad moramo sve ovo da povežemo. Povezano jest. I sad ovako, povjerovno. E, da vidimo sad. Da li će se nešto sjebati ovdje, a? Da li neka kocka pada? Ovdje ni izlazi. A zato što ja sam debil. Ugasi, pa bro. A usta se sad ja zajeba. Nisam stavio ovdje da izlazi, ovdje trebaju... U, nemam više ni kocki. Dobro, aj, samo da znam da mi ovdje trebaju... Znači, kocke... Kocke... To je spratiti fokus. Ovdje je stavljeno. Blok. Ovdje je stavljeno. Ovdje treba shit sve da bude. Shit. Okej. Aj sad ovako. Sad idemo line control. Da provamo sad. Aj sad. Pomoć Bože. Zato što mogu se gurati te kocke, nemoj se prolazi jedna kroz drugu. A ja nisam kupio, opet sam ja debil. Joj Bože. Čekaj, power off. E sad, kako bi to, kako to kupiti? Idete na te market. Kliknite na ovu jednu. I sad idete, ne znam, 100. Fak, koliko košta 105.000? Kupimo 1000, a? Da li se isplati? Mi isplati se, kupimo 1000 toga. I 1000 ovoga. E sad ovako. Idemo sada pravom. A ima, mislim da ima se sjebe, ali ajde pravom. Evo i to. Sad ja imam rješenje za to. Ugasite ovo. I sad upalite. Sad da se poklopi timing. Super. Koliko kutija jebote bog. Da li će stići ovo da pravi, a? Ja bože budale. Ništa, moram sad sve da ugasim. Power off. Da se ne pravi. Koji sam ja bil mez je, bo mi pas mater ludo. Čekaj. Što i dalje idu ovo? A to je ovo za bagom. To moram poslije i to da fiksam. Ani što ulazi u ovo bro. Što ovo se pravi trenutno, dobro se dalje pravi. Moram da uzmem ovako belt. Ovaj. Ne, na suprotnu stranu, joj bil mez. Sad uključim opet. Power on. Vidimo gdje ovdje blokira. Aha, ovo. Okej, power off. Nije to problem. I sad da ga, sad sačekam da prođe ovo što je... Ne baguje to, buras. Baguje i ovo. Ugasi mi to sve. Okej. Ugašeno. Moram sačekamo malo. Ok, sad odavde ide regularno, ali odavde isto sad jebeniš. I ovdje ću da ugasim. I sad ću da ga upalim. Aj sad. Joj bože, koja zbrka ovdje. Ajde. Mora da prestane ovo da bi se... A znam do čega je. Vidio ovo. Ovo ćemo da upalim, ovo ćemo da ugasim. Znači ovdje ga progura, ovo više neće ići. Ok, sad je bolje. Ne, ovako baš će be napraviti, a ja sam bilmes, tako da je to pravim. Što ne prolazi bre, loše. Evi sad. Sad ćemo da uključimo. I daj bože se poklopi timing. Jel oći? Kurac, opet isto. Sad ćemo ga ugasimo. Dok ne poklopim, ja ne mogu. Jebeno je ovako praviti bre. Ja sam ga power on. Ne, već samo je bitno, jel se pravi ovo? Jel ide? Ma ide. To je bitno. Ovo ide baš onako super. Ne mogu da napravim dve, ne znam koje. Što se ovdje baš sjebalo sad. Ništa, pravimo sranje u klipu, uživo. Vidje ove kutije, druže. Ovo neće ići. Ako ćemo sad. Lepo. Power off. Neko uzi ove kutije koje su ušli i ovo ostalo. Hover.
tako? Ima još negdje gdje je palo. Ili ima, ne. Pravit ćemo da bude po 5. Joj, dalje idu, brate, nikako da prestane. Odavde ćemo da ugasimo... Znam koji dispenser, ugasit ću ovaj. Opisat ću. Taj. I... Ma ovdje neću više, to je to. Ovdje mora da sjebem ovaj, ne. Sjebat ću ovaj. Ovaj ne smeta, ovaj je baš dobar. I imam bolju ideju. Neću sjebem više nijedan. Kako ću da uzmem ovako? Ne može ovdje, a? Može ovdje. Ajde sad imamo kako će to izgledati. Pa veron. Da li će se, mislim, ovo ovdje neće. Dobro, to smo sad rešili. Ovo se malo udara, evo ovdje već nešto se dešava. Zašto se ovo ovdje dešava? Čekaj, ovo ćemo da ugasim. S ovim se koči. Mi jasno zašto. Ali ajde, čekam da prođe ovo. Kad ovo prođe, bit će bolje. Sad će imati problema s ovim. Bože. Čekaj, da ugasim i ovaj. Da može sve ovo da prođe, pa ćemo onda. S kutijama mislim da ide dobro. Ide, kurac. Ništa, ne može ni ovako. Power off. Je, pa ja imam pun kurac ovih kutija jebao. Daj da prodajemo jebao, zaradimo koji dinar. Orders. Ja nemam u stvari, brad. Vidio ovo. U stvari, nemam toliko kutija kako sam ja mislim jebao. Prihvatam ove ordere. Ajde, prihvaći gleda. Neće. Ajde, to. Ajde, bre. Klijent, nemam puno klijenta, to je problem. Nema se. Puno trošim i vremena i svega ovdje. Kad se ne pravim pamet. Jebik. I obrisat ćemo ovaj. S ove strane ćemo obrisati ovaj. I ajde sada pravamo. Pa bravo. Da vidimo sad. Kutije idu, dobro. Ovo ide super. Na, super. Savršeno ja bih rekao. Ovdje. Savršenstvo. Super. Da li će pasti koja neće? Super. E sad moramo na research. Ubio sam sad dosta vremena na ovo. Zašto ne mogu i dalje? Šta mi treba? A sipping machine. Jao, koji sam bilmez, ja sam mogao. Ovo mi treba. Ja sam mogao, nego nisam čitao. Jebi ga! Koliko vas mi sad jebalo mater. Ne vezi. Bože, što sam sad rekao, sam se malo zajebao. Evo ovako sad. Ovdje nećemo ništa pravimo. Kurac, ovdje moramo isto pravimo. Malo bude manji proces. Stani, ovo ćemo power off. Što se napravi ovako dugačko, sad ono bez razloga. Da je prošlo ovaj zipping, jesno. A i ovo je predugočko. Znam šta ću da uredim. Reći ono što je najbolje za ovu državu. Šta je... Evo ovako. Build menu, belts. Mali. Bam. Idem da i ovdje. To je to. Najlaganiji posao odbiraš. Ovo je dalje upaljeno. Ovo, zašto je ovo power off? Možda se nisu pravili... I ovo je power off, šta? Zato se i nisu pravili. Šta, koji kurac? Sam ovo povezao? Svi ovo dodato. Power on. Ne znam što je ovo sad bilo. Ne vezi, moram ove racks da dodam, malo ih imam. Može... Što neće? Aha, neće. To može se upgrade-a, mislim da se researcha da stane više redova. Ovako. Ovdje više ne može kao ono. Koji sranje. Ništa ću pravim ovako što ne bude kod. Ovdje ide ovo? Aha, dobro se stavio. Mislim da sam ukljuh, nisam super. I ovo sranje ću pomerim ovam. Ovo je valjda za gas i za... Ovo ću obrniti ovako, ne može stane ovako.
ću ovako. Super, ovo vam je struja, to ću, to ne mogu da pravim to, koliko imam imam. Jel pala koja kutija negdje, nešto? Nije ništa, sve pet, super. Sad ja bi mogu da ispadnem kreten pa da probam, brate, još jednu. Mnogo loša ideja. Zipping machine sam završio, a sad ovako. Or research, ovo, start research, i onda možemo pravimo i odela i kurci i palci i svašta. Power on. Ok, ovo ide s ovim. Vidim, ovo mora pratiti. U mamu mu jebem. Evo, sad sam ja sve sjebam. A buda, bil me se. A bil me žešće. Evo, sad će to proći. Ovo će kurica. Će prođi kad ovo će ovako za ovaj da koči. Sad sam ujebu kjevu, sam mora opet da stopira, ceo rad. Dok ovo ne prođe. Father of, svuda. I ovdje će da koči, on će sklonio da, ili da ja sklanjam ruču. Proći će, proći će jednog dana. Ajde prođi bura. Što ovdje koči, ova dva se koči. Sereš budu. I prolazi, a? Prolazi. Prolazi. Da će pogura ove. To je to. Sad mogu da uključim power on. Sad ću uključim i ovdje. Šta je ovo, zašto ne ide? Nema više fabric shit. Sere sam istrošio, buraz. Re, re. A dinara zaradio nisam. Čekaj. Viš što je ovdje pala jedna kutijica? Ču mi to da očistim. Da li ja imam, brate, orders? Evo, ti imam samo 160, druž. Ništa zaradio nisam. Ovo ne ide u pravom smjeru. U kom bi trebalo. Al' dobro. Biće bolje. Kaže Vučić. Market. Moram opet da kupim ovo sranje sve. I ovo se drugo istrošilo, jebo. Pa ko da dobijam neke pare od ovoga, jebo. Sam bil mislim. Ubijem, a ne dobijem. E, ovo ide sad. Ili ide dobro? Ili ide Gucci? Ide Gucci, super. I brže. Ovo palo ovdje mi je. Šta je ovdje? Nije, nije, nije. Ove kutije baš i puno ima. To ne moram ništa oko toga da radim. To se vidi. Treba sam da skratim ovo, aj sad ću skratim. Ne, neću ništa, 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 u redu je. U redu je. Ništa neću džiram. Bi fazan da... ništa, jedan glav. Evo ovako. Sad, sam researchao ovo sranje. Za da, jedan. Sad ću za 3, 2, 1, 0, sljedeće novogodje. Ovako. Sam dobio jeste kombat apel. Evo ovako sad. Research. Ne to. Resource. Ne to. Orders. Može, će prodam je. Ti koliko se malo dobija, mamu je. Ne vezam. Ne znam šta sam pošao. Ovo sam pošao, da. Da napravimo. Napravimo, napravimo. Ja je bolji ideju. Pošto je klip se odužio, dok sam ja se ovo namestio, i dobro sam namestio, mogu se pohvalim, jebo sam u kevu, 19 minuta snijam, mislim da je puno, ako svi slažete upadite like, tako da, to je to što je ovog klipa, nas uživali, i vidimo u sljedećem, pozdrav!